Idealna kultura za gajenje o kojoj svaki povrtar sanja je ona koja ne zahteva veliko ulaganje niti angažovanje radne snage, stiže rano, a ne mora da se prska raznim hemijskim preparatima i na kraju ima dobru cenu na tržištu. Ali, iako mnogi misle da je ovo nemoguće, proizvodnja dinje i kukuruza šećerca u zatvorenom prostoru za mnoge povrtare pokazala se kao odlična, a pre svega vrlo isplativa ideja. Ja sam radio papriku, kao što sam rekao, i onda su nas uveli u ovu priču. Možda je čak i isplatljivije raditi ovako nešto nego, eto, papriku ili tako već nešto. Nema tu nikakvog prskanja, nikakve špecije, ništa. Ne zahteva neku veliku hranu. Sve što je, to je dovoljno da nema korova i to je to. Ovaj deo Srema inače se bavi paprikom, kao što smo i mi radili, ali ogromna su ulaganja, ogromne bolesti razne i zato mi kao, da kažem, prvi u ovom delu koji radimo te dinje i odlično baš zato prolazimo, još uvijek nemamo konkurenciju. Ljudi iz Holland Agra sa kojim mi sarađujemo odlični su i na preporuci njih krenuli smo sa ovim, radili smo papriku, ali zbog nedostatka radne snage, koja je sve manje i manje, odlučili smo manje radne snage i manje uloga u suštini. I manje hemije, manje svega. I odlučili smo se baš za ovu dinju, nikakvo prskanje, nikakvo mazanje ili bilo šta drugo. Sačekamo da prirodno sazri, to nam je najbolja stvar kad nesemo na pijacu, da ne razmišljamo da li može bude neki deca će jesti. Ovo je sve prirodno sazrelo ovako na suncu. Paprika se nešto nije baš pokazala. Velizi su ulozi, nema radne snage, ne znaju da rade taj posao i opredelili smo za nešto lakšu proizvodnju, za šećerac. To je nešto najlakše što možemo da proizvedemo. Isto kao ta rotkvica, kao ta dinja, to je sve 50% manje uloga, minimum 50% manje uloga nego u papriku. Kad pogledate koliko se više uloži na papriku i na drugu kulturu, ispada da je ovo po meni najbolje. Zato što može mnogo ranije da izađe na tržište, zato što su hibridi specifični da mogu da se rade i unutra, zato što imaju slatkoću i sezona nam počinje sve ranije i ranije i ljudi se preko zime užele šećerca. U Srbiji ga niko ne radi u plastenicima, jako je mala površina pod plasteničkim šećercem, isplati se da se radi, nema puno posla oko njega, par vremenskih zaštita, najviše protiv plamenca, redovno zalivanje i najmanje posla, a sad je sve teže i teže naći raditi. To su ljudi koji su prošli jako puno, koji imaju jako mnogo prakse, pre znanja, jako mnogo prakse i koji će vas obilaze nas, uvode nas u razne druge priče. Oni dolaze, obilaze, savjetuju, stručni savjeti su jako bitni za ovo i mi samo primenjujemo ono što oni su već videli, naučili i sve ostalo i kad spojite sve to u jednu cjelinu, ne može da ne bude dobri rezultat. Za sada smo zadovoljni i ništa ne bi menjali. Dok radimo, Agor Holland.